sve. Bolje. Bolje. Evo ga svetlo. Urat, svetlo. Svetlo. Evo! Ja tu sam pustio ovo. Evo da imamo pola Coca-Cola. Stavi Petar? Mislim, sad ću. Aco, da snimaš? Pa si snimao sve. Še mi zapali? Znate, naši bušilicu sve, znači moramo da imamo sve. Kako ste bušili sve? Unutarno noć. Možemo da skratimo posle samo onako na YouTube, nećemo sve da